Alors ils sont tous là à défendre, les 10 joueurs de champ servétien. Et c'est le 2-0. Et une nouvelle fois, ça part d'un coup de tête. Et c'est cette fois-ci. Kataj, velika je prilika Ivanić i dalje je opasno, 1-0, Ohi. Ohi je strela. Kanga, ponovo Rodić. Traži se Ohi, problemi, 4-0, veliki problemi za odbranu Novog Pazara. Ohi je ponovo... Ponese loptu do 16-terca praktično Crvene zvezde i gotovo neometano šutira. Ohi pokušava, Ohi gol je! 3-0, Ohi pogađa, jako je ovo dobro. Evo Bena, još jednom Stanić, ovo je šansa sada za Stanića, Kataj, velika je prilika za Ohija i gol je. 4-1 Ohi. Traži se Rodić, zaleteo se Simić, ispao, evo prilike, da li je gol? Jeste, 3-0 vodi Crvena zvezda, Ohi. Crvenu zvezdu, diže do lopte sada Kataj. Kataj ubacuje Ohi u novoj šansi, gol je. 1-1. 1-1, Ohi, 40.
Kata Ivanić. Evo Ivanića. Ivanić, Ohi, 3-0. Koristi Ohi prvu situaciju. Відбувається Шахтар, зараз вийти би в атаку, але не вдається прокинути м'яч пов суперника. Простріл, удар, 2-2. 2-2 стає рахунок. Чи не було офсайду зараз? Доприноси ігри у оба правця. Іванич. Ле пас ка Охію, нема недозволене позиції. 1-1. Поново Охі. Krat Globinsko proti Ohiju in to je nevarno. Ohi in gol. 1-1, 27. minuta. Malo potrebuje, seveda.